mašina koja je montirana kao čovjek. Da, može da razgovara, da se šali, da igra jebote, može da igra šak. Da, ali mi moramo razmišljati u državnim okvirima. Da kažu da posebno vole da igraju šak. Ukoliko niste idiot, da ćete neizostavno dobiti to uverenje. A po izgledu oni se ni malo ne razlikuju od normalnih ljudi. Evo dajem vam časnu reč da sam potpuno mentalno i fizički zdrav. Oni žive među nama, oni rade, oni imaju stambeni prostor, čak bolje od nekih ljudi. U principu, znate, čovjek ne može dugo da se pretvara da je normalan. Gledajte samo kako da napunite svoje džepove. Da li ti je bolje tamo ili ovdje? Ja bih rekao da mi je bolje tamo. Ofelio, idi u manastir, zašto da radiš greš? Zašto da napunite? Tamo. Da, tamo. A zašto ste se vratili? Sticajem prilika.